my god, ja ću bankrotirati, ljudi. U današnjem videu sve što Pavle nacrta, ja mu kupujem. On će imati jedan minut da nacrta svaku stvar i ako ne uspe da je završi, ja mu ne kupujem tu stvar. Ako ja na kraju ne uspem da pogodim šta je nacrto, ja mu također ne kupujem to, ali ako uspem, ja moram da mu kupujem sve što je on nacrto. Vi također bacite like u narednih 5 sekundi, inače vi nikad nećete nacrtati ništa dobro. 5, 4, 3, 2, 1... Nula. Hvala vam, prelazimo na video. Ajde, kao pošto je prva stvar, daćemo mu prednost da zapravo pokupi materijale, pa ćemo da vidimo da li će da stigne da nacrta sve, ja iskreno sumnjam. Znači, vreme kreće kad postaviš prvi blok. Tri. Čekaj, čekaj. Ajde. Ajde, ajde, razmi se, razmi se. Sad, a, o, oh my god, krenula vreme. Požuri, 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 nemaš vremena. Izgubit ćeš. A, ja sam sigurno da neću uspjeti da napravi sve. Ja moram malo da podižem, jer ja neću da tam bankratiram. Pepsi, Fanta, nešto tog tipa, sad ćemo da vidimo šta je to tačno u pitanju. Pogodi, pogodi! Kućica? Nije kućica, nešto drugo. Daću ti hint, znači, neki materijal je unutra. Providna je tuba, ima čep. Kao... Pavle, to ima sve! Kao providan je, onako, malo je gust materijal. Lepljive. Malo je gust i lepi materijal. Lepak! Da, upujem i sada. Okej, dao mi je hintove, imaju vremena prednosti, ali pošto mu je ovo prva slika, oprostit ćemo mu, tako da mi idemo da kupimo Pavlu njegov lepak. Ljudi, evo nas u Rodi u Back to School delu, danas biramo Pavlu lepak, dakle koji ćeš lepak da uzmeš, pogledaj koliko izbora ovdje imaš, znači imaš razne lepke. Koji bi lepak mogu uzeti? Uzet ću ovaj. A sad idemo nazad kući da Paja nastavi da crta nove stvari koje ćemo da mu kupimo u Minecraftu. Okej, vratili smo se iz kupovine i sad će Paja da crta njegovu novu stvar. 3, 4, sad! Paja, žuri, brzi Gonzales, pogledajte kako brzo crca. Oh my god, trrr, let's go. Okej, idemo dalje, idemo dalje. Ovo desno mi deluje kao sveća, a ovo levo mi deluje kao, ne znam šta je ovo. O dalje, čekaj da vidim. Ne znam šta je ovo levo, ne mogu provalim šta je to. Ovo nije sladoled. Hint. Može se piše po papiru i po nekim stvarima. Nisu markeri oni debeli. Da, pogodio si. Super, idemo da kupujemo to Paj pa se onda opet vraćamo. I evo nas nazad sada biramo Paj iz dvojice, flomastere, odberi što god želiš, znači izbor je prevelik tako da slobodno. Sada sam izabrao sve flomastere i uzeo sam ova dva. Znači sada prelazimo na malo veće i teže stvari, sve neće Paj imati 2 minuta da naslika ono što mu treba. On je spremio svoje blokove i kada postavi prvi blok krećemo u vreme. Let's go. Da si brz kogu zales. Let's go, Pavle, nema prostora za greške. Znači, ako budeš grešio, nikad nećeš stići da završiš sve to što ti treba. Znači, ja to neću kupiti. Znači, da ja neću bankrotirati. To je zapravo dobra stvar. Pavle, greši, Pavle, greši. Gdje tebe? Da ga ti koncentrišem. Što će mi da uradim? I have an idea. Pavle, kako vidiš sada? Da li ti je okej? Da li možeš ovako da radiš ako ideš sve 5 puta veće, pošto ti je sestra malo čorava? Delo je kao neki fazon metalofon. Nije. Ne, to je još neka boja, jaj. Vreme ti ističe. Idemo skupo i široko. A, pogledaj šta. Šta to može da bude? Kad ti delo mi kao metalofon. Nije metalofon, evo ovdje kao biti boja brown. Okej, dobro, ajde, okej. Da nisu tempere? Kao tempere, ona slična. Onako, što treba više za vodu, više vode. Vodene boje? Da. Oh my god, ja sam doktor ove igrice, let's go, idemo da kupujemo. Let's go! Evo nas, uzimamo Paj vodene bojice, ali Paj, ja imam prvo jedno pitanje za tebe. Da. Koji si ti razred? Sedmi. Šta će ti vodene bojice? Otkud znam? Bra. Okej, kupit ću mi samo for fun, čisto, ali... Prosti, ako ste osnovci, možete kupiti vodene bojice, možete jako lepe stvari nacrtati s njima. Tako da, odluči se, koje ćeš da uzmeš? Evo ljudi, ja bih iskreno uzeo ovaj set od vodenih bojica i prelazimo na sljedeću stvar. Jej! Okej, pa ja bih rečio sigurno da je uzeo svoje materijale, iako je uzeo 2 materijale, iskreno nemam pojma što će onda napraviti svoje 2 materijala, ali čim postaviš prvi blok na zemlju, počinje ti ističe vreme. 2 minuta kreće... Kada? Nešto dugačko što je providno jako, imamo ovdje ogradu, dobro nego koja je podrešena na 4 dijela, i doki, reši, reši. Let's see što ovo može da bude, meni se sada ništa ne pada na pamet, ali sad ćemo da vidimo pa je nešto da ste uspreni, to mi se sve.
Ide, to je nešto definitivno krugla sto i ja nemam problem dalje šta je ovo. Ok, dalje mi da vidimo šta je to. Druglost i ravno staklen, znači nešto je definitivno providno. Nije sladoled? Koji sladoled bre, ovo stakleno, šta ti je? Stakleno nešto? Pa, kao stakleno. Nešto kao stakleno? Rekao bi kao pre plastično. Dobro, plastično nešto. A, da nisu lanjiri. Lanjiri su, to mi uzimaš. Ovi fansovi su kao one oznake da imate brojeve. Da, nisu, sami uzimaš lanjire. Rip your money, I evo nas ponovo nazad, da ih lanjiri upravo iza nas, tako da Pavle, biraj koji ti se najviše sviđaju. Misliš set lanjira? Da, set lanjira ili jedan lanjir da beriš što god hoćeš. Pa, ja sam vidio jedan primjer što bi najvratnije većina Harry Potter fanove uzela ovaj program. Fanovi, znam da bi uzeli definitivno ovaj set ovog lanjira i... Dobro, ovo ja... ne znam ni ja. Okej, okay, kako god da se zove, lanjiri su kupljeni, idemo dalje. Pa je uzao svoje materijale, međutim povećamo mu vreme na 2,5 minuta jer su ovo sada mnogo teže stvari, tako da vreme počinje kada postojiš prvi blok. Let's go! Oh my god, oh my god, ćemo sad vidjeti šta je u pitanju. Okej, okay, nešto što je pitanje bilo sinu, teške se dešavaju. Kako to mi je za ti kupim bračni krevet? Moraš požuriti, ističe ti vreme jako brzo, zato požuri da vidim da li ćeš da ti završiš to. I 3, 2, 1... Okej, Pavle je definitivno uspio da završi ovo. Ovo meni izgleda kao neki zeleni sandvič s te strane, bukvalno. Sandvič sa planete Krypton, šta? Mi pomogneš malo. Ajde dalje gore da vidimo opet. Ček, ček, da meni se bukvalno izgleda kao jedan deo krokodila, kao njuška krokodila i onako kao njegov jezik ili zmija ili tako nešto. Nije, ne. A ovo su i zubi, iako zmije, mislim, ne zmije, zmije imaju zube. To bi vam moglo da bude, da nije dnevnik školski. Pa, približno. Da nije knjiga neka. Približno, bliže. Da nije sveska neka. Sveska je. Je, znala sam. Jej, uspela je moja sestra. Dakle, idemo sad da kupimo svesku. Nisam dobra, ti si dobra. Sada kupujemo sveske, Pavle, da te Pavle. Ja imam jednu idealnu svesku koja je prava za tebe. Šta vi mislite o me, dragi gledalci? Da li je ovo prava svečica za Pavla? Ili možda ovu svečicu za Pavla? Ne, hvala. Ja bih... Ovo. Ili ovu. Koliko ti predmeta u školi imaš 500. Hvala vam što ste gledali, lajkujte, subscribeujte, upalite zvonce i zapratite me na Instagramu i mi se vidimo nekom sledećem videu. Ćao! Ćao! 3, 4, sad. Ljudi, evo nas rodi u petu. Niste u isto vreme skočili. Nismo, a? Ajde opet. 3, 4, sad. Ljudi, evo nas ovdje u... Nije dobro, da sam ja malo zakasnila. Ne veze. Nije, on je posljednji skotio. Ne veze, opet ćemo. 3, 4, sad. Sad bilo dobro, nije. Ajde.